Poštovani gledalci, za Srbin Info govori Milan Domanović, predsednik Saveta za borbu protiv kriminala Pokret oslobođenja. Gospodin Domanović, hvala vam tome što govorite za Srbin Info. Hvala je vam. Ranije se najavili da će SNS pronaći neku novu kriminalnu grupu s kojom će sarađivati nakon hapšenja grupe Veljka Belivuka, koja će zapravo zameniti grupu Veljka Belivuka. Imate li informacije da li je ta kriminalna grupa već nađena? Ranije se spekulisali nekakvim grupama i Šapca, ako se ne varam. Ranije sam govorio o grupama i Šapca i Valjeva, međutim, najnovija fotografija koja se pojavila pre nekoliko dana ministra policije Aleksandra Vulina sa jednim od vođa navijača Rada i poznatim Kovačevićem, zvani Kovač, dovoljno govori o tome da je sprega SNS-a, iako zvanično nije član SNS-a, ali je veliki poštovalac dela lika i dela Aleksandra Vučića, Vulin i onaj koji sprovodi ono što Aleksandar Vučić želi. Aleksandar Vulin, videli smo tu fotografiju, njegov odgovor da on nije znao ko je čovjek, je apsolutno ne može uopšte da se smatra kao normalan odgovor, s obzirom na to da ministar policije ima obezbeđenje i obaveštajnu zaštitu, dakle oni koji su dozvolili da takvo lice priđe ministru unutrašnjih poslova bi u najmanju ruku morali da budu smenjeni sa svojih pozicija, ali oni su dobro znali, kao što je znao Aleksandar Vulin, ko je Kovačević, odnosno sa nadimkom Kovač, ko je on, da je vođa navijača fudbalskog kluba Rad, jedna od najekstremnijih grupa koje postoji u navijačkom svetu, tako da nastavlja se saradnja SNS-a, oni su izgleda opčinjeni, ne znam iz kog razloga, navijačkim grupama, odnosno vođama navijača. Dakle, i dalje Aleksandar Vidojević i dalje u odličnim odnosima sa Danilom Vučićem. Opet predsednik, odnosno Aleksandar Vučić, to nije moj predsednik, već samozvani predsednik je rekao da mu se ne diraju deca. Ja ću opet da ponovim da je ono Vučića 23 ili 4 godina koliko ima, ne može sigurno da bude dete, dakle on je davno punoletan građanin. I kažem, da se vratim na vaše pitanje, dakle saradnja sa grupom Veljka Belivuka nije bila jedina saradnja, postoji saradnja i sa vođama navijača Crvene zvezde, ali u nekim drugim delima vezano za neku nisku i visoku gradnju, i imamo sada, videli smo i sliku, dakle ministra unutrašnjih poslova pronađite, volio bi da svi se prisete da li su ministri iz, a da ne računamo Dačića, dakle pre toga imali takve fotografije, ja se ne bih kladio, odnosno znam da nije bilo sigurno takve fotografije, a sve što on izjavljuje, dakle od Aleksandra Vulina do Aleksandra Vučića je laž, dakle nastavlja se ta njihova saradnja. Da li onda mislite da objavljivanje te fotografije, ako već kaže da je Aleksandar Vulin zasigurno znao ko je gospodin Kovačević, da kada se fotografisao sa njim, i da su to zasigurno znali ljudi koji su njegovo obezbeđenje. Zašto mislite da je ona ta fotografija je objavljena? Pa to oni, ja sam to govorio ranije, ali to svi već znaju i svi to već izjavljaju. Dakle, taj njihov tihi, da ga nazovemo, da je meni uopšte nije tih, taj njihov sukob između bivšeg ministra odbrane i ministra policije dalje traje. Dakle, i ne samo bivšeg ministra policije, sada ministra odbrane Stefanovića, ne samo sa Vulinom, nego i sa velikim delom Srpske napredne stranke, računajući Aleksandra Vučića. Dakle, posle toga smo videli samo nekoliko dana, dakle, ja taj snimak nisam uspio do kraja da pogledam, ali vidio sam da se pojavio neki novi snimak sa Slavišom Kokezom i Nebešom Stefanovićem, čini mi se u društvu istog Kovačevića, što znači da oni nastavljaju sukob između sebe, to je ono što sam ja najavio. Dakle, Srpska napredna stranka će se najviše urušiti, odnosno prestati da postoji kada propadne unutar sebe. Dakle, toliko ima ljudi u Srpskoj naprednoj stranci, pogotovo u vrhu, koji su daleko zagrezli u kriminal, da prosto njihovi sukobi su nešto što je normalno u takvom svetu. Podsjetio često gledalce, mi smo u jednom prethodnom razgovoru već obradili tu priču kako zapravo izgleda obezbeđivanje štićenih lica, kakav je i Aleksandar Vulin. Ali Aleksandar Vulin je u svom obrazloženju izjavio kako
je on tada na koncertu Riblje čorbe rekao svom obezbeđenju, parafraziram njegove reči, rekao kako ne želi da ga obezbeđuje i kako želi da pusti ljude da mu prilaze i se fotografišu sa njima. Da li on ima pravo na to? Da li on može to što on želi, to što on želi kao privatno lice Aleksandra Vulina, to je apsolutno njegova stvar. To što on želi kao ministar unutrašnjih poslova, to ljudi koji ga obezbeđuju, njima ne treba da predstavlja nikakvu, ta njegova želja ne predstavlja nikakvo naređenje, niti ono što oni moraju da slede. Dakle, on kao ministar unutrašnjih poslova ima obezbeđenje koje mora da reaguje. Dakle, to što Aleksandar Vulin misli da može da se ponaša kao Aleksandar Vučić, to je potpuno pogrešno. Međutim, ako govorimo, evo, da vam kažem neku zanimljivost, mene su jutro zvali vezano upravo za to, dakle, koliko tužilaštvo i policija u ovoj državi rade ozbiljno posao, reći vam da me je zvalo tužilaštvo, odnosno policija, pardon, vezano za izodeljenje za visoku korupciju, gde sam pozvan sutra na razgovor vezano za pomoćnike državne sekretare ministarstva unutrašnjih poslova Aleksandra Vulina, gde sam ja pre skoro godinu dana izjavio nešto vezano za njih, a da tek posle godinu dana tužilaštvo pokreće, dakle, ispitivanje mene kao građanina vezano za to. Dakle, toliko je neažurno i tužilaštvo i policija da je to sada baš ono, neverovatno. Moram spitati, sećate li su ovo šta ste tačno izjavili tada? Tada sam objavio ono što svi znaju i ti podaci su, to ću isto reći duže, što ti podaci su dobijeni od ogromnog broja ljudi koji su nama dolazili u pokret. Dakle, da se prosto nastavlja stara praksa vezana za zapošljavanje u ministarstvu unutrašnjih poslova, gde za određena radna mesta se plaća novac. Dakle, praktično tipičan primer korupcije gde se za radno mesto sa srednjom školom plaća 3.000 eura, za višu školu 5.000 i za fakultet 7.000 eura, pa se taj sistem zove 357. Dakle, malo onako zvuči čudno, ali jeste. To je sistem koji je bio i pre 10 godina isti uspostavljen, dakle, to se samo nastavlja. Pitao bih vas, kako vidite ulogu narodnog poslanika, člana Srpske napredne stranke, Vladimira Đukanovića, koji u emisiji koju vodi na YouTube kanalu portala Objektiv dovodi makom ljude koji Nebojšu Stefanovića dovode u vezu sa grupom Veljka Belivuka i Marka Miljkovića? Pa to je upravo njegov cilj. Dakle, ono što Aleksandar Vučić ne sme da kaže, to govore njegovi najbliži saradnici, poput Vladimira Đukanovića. Dakle, Aleksandar Vučić nikad neće smeti direktno da napadne čovjeka do koga je 5 godina hvalio zbog rezultata u MUP-u. Znamo da je on izjavljivao da je ministarstvo unutrašnjih poslova pod Nebojšom Stefanovićem najbolji, da je to najbolji ministar, da su to najbolji rezultati ikada i tako dalje, tako dalje. Sada smo videli da to uopšte nije bilo tako, ali nije bilo tako ne zato što Stefanović nije želeo da radi svoj posao, nego nije ni mogao da radi svoj posao. Dakle, on je prosto bio saradnik Aleksandra Vučića sve vreme dok se nisu posvađali. Dakle, to je ono što se uvek dešava u mafijaškim organizacijama. Kako na što podseća SNS. Dakle, oni su i došli na vlast i uspostavili svoju vlast tako da bi mogli da što više novca pokradu od građana Srbije i da za to, i misli su da za to nikad neće odgovarati, a odgovarat će vrlo brzo. S obzirom da je Goran Papić u upravo intervju u emisiji Ozbiljno sa Vladimirom Đukanovićem izjavio da je u MUP došao zahvaljujući supruzi Nebojše Stefanovića, a da je danas jedan od ljudi koji upravo Nebojše Stefanovića indirektno, neka direktno dovode u vezu sa grupom Veljka Belivuka, a nije jedini koji to radi, pa čak i sam Objektiv koji je ranije prošle godine kada je nastao hvalio zapravo Nebojšu Stefanovića i vodio propagandu. Nebojša Stefanović sad vodi propagandu protiv njega. Da li bi mogli da kažemo da ljudi koji su bili ljudi Nebojše Stefanovića sad više nisu i da ih je Aleksandar Vučić privukao na svoju stranu? Goran Papić je najbolja paradigma za sve ono što se dešava od kad postoji grupa Veljka Belivuka i do samo hapšenja i posle toga svega što se dešava. Dakle, Goran Papić, da postoji i ili normalnost u ovoj državi, da imamo tužioca, a ne Zagorku Dolovac, on bi bio uhapšen i procesuiran kao pripadnik grupe Veljka Belivuka. On je bitniji Vladimiru Đukanoviću i celom SNS-u kao čovek koji treba da
da tako žargonski kažem, oprije po Nebojši Stefanoviću, nego da da bude neko ko bi trebao da bude na optuženičkoj klupi. Mi smo svi čuli snimak, dakle, razgovora u okviru te grupe koji postoji na YouTube-u, dakle, svi mogu to da poslušaju. Preko 6 minuta traje snimak gde se pominje Goran Papić kao čovjek koji je lažno naveo konkretno Lazara Vukićevića kroz ono što je izjavljivo u MUP-u, da su, da citiram, dakle, da je soprano dignut, odnosno da je prevedemo Veljko Belivuk ugapšen, odnosno otet, kako bi Lazar Vukićević poverao u to i onda bio otet on, dakle Lazar Vukićević, i odveden u Litopek i znamo svi onda šta mu se tamo desilo, odnosno na kakav je monstruozan način ubijen. Dakle, taj čovjek bi morao da odgovara za otmicu i za teško ubistvo. Govorimo o Goranu Papiću, on je čovjek koji je danas slobodan, to je nevjerovatna stvar. Dakle, njima, odnosno SNS-om, nikada nije bila bitna pravda, njima su bili samo privatni interesi Aleksandra Vučića, njegovog brata, njegove porodice i svih onih koji sa njima sarađuju. Dakle, da ne govorimo o bezbednostnim službama. Tako da Goran Papić, ali ne i samo on, bit će i drugi iskorišćeni, upravo zbog saradnje sa, odnosno zbog toga da bi rekli šta je to sve Nebojša Stefanović radio, kako im se nepočinstvima bavio, ali da niko ne govori o tome šta je u stvari radio glavni gazda, to je Aleksandar Vučić. Kako je došlo do toga da nakon niza medijskih natpisa u režimskim tabloidima protiv Dijane Krkalović, Dijana Krkalović je sad na slobodi, koliko vidimo, vrlo je aktivna na Instagramu i više niko ne spominje? To je sve ono što je Aleksandar Vučić stvarno. Dakle, Aleksandar Vučić može da kažem tako, ponovo žargonski udara i gazi do jedne određene granice. Ako neko ima, kao što Dijana Krkalović ima ili Goran Papić, bolju zaštitu ili veću zaštitu, onda ne može ni njih da procesuira. Aleksandar Vučić bi najviše volio kada bi mogao da uhapsi, kada bi smeo da uhapsi Nebojšu Stefanovića, Dijana Krkalovića, ali to sve očigledno neće desiti, Aleksandar Vučić kukavica. Dakle, da postoji normalna policija, u ovoj državi bili bi uhapšeni i iz apsolutno zakonskih razloga. Dakle, predsjednik Republike, ministar unutrašnjih poslova, ministar odbrane i Dijana Krkalović. Dakle, to bi u normalnoj državi, međutim, i nestavno normalna država od kada je SNS na vlasti. Pitao bih samo eto za kraj razgovora, kako komentarišete to što je ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin postao pukovnik policije? Iz MUP-a su rekli da je to sve po zakonima i propisima. Odlično pitanje, to je jedna od sramota koji su, dakle, oni su mogli to da donesu kao neki podzakonski propis ili čak i proture kroz zakon, međutim, politička, mesto ministra je apsolutno politička linija i u vojci se zna da ministar odbrane uopšte nije, on jeste ministar, ali je način generalstava neko koji je glavni. Tako bi trebalo da bude u policiji, da je direktor policije, onaj koji je na čelu svih policajaca, međutim, oni su počeli da uvode, dakle, ta nevjerovatna pravila gde jedan Aleksandar Vulin dobije mesto pukovnika, što je sramota zaista. To je sramota za svaku policajca. Dakle, da Aleksandar Vulin, čovjek koji praktično znamo da nije imao vojnu obuku jer je bio dezerter, dakle, dom dobije čin pukovnika. To je ipak jedan čin kojim bi trebao svako da zasluži, ko zasluži to da se ponosi, dakle, tim činom. Ja se svojim činom kojim sam imao narednik, odnosno zastavnik, sada ponosim jer znam šta sam i kako sam radio, a Aleksandar Vulin to nikada neće moći da bude ponosan, a i taj njegov čin će morati da objasni pred organima kada bude za to došlo vreme, dakle. A šta praktično znači to što Aleksandar Vulin je postao pukovnik? Šta pukovnik, kakva ovlašćenja ima koje nema ministar? To ništa, apsolutno ne znači. Pa ministar je u stvari u toj hijerarhiji nadređen i generalima policije. Dakle, to ništa ne znači. Sad zamislite, pošto ima dosta generala u policiji, njima u stvari komanduje čovek koji je pukovnik, odnosno koji je učinio ispred njih. Dakle, što je nevjerovatna situacija, ali očigledno se možda Aleksandru Vulinu sviđa da ispred imena ima pukovnik, pa je on to stavio. Mogao je sebe slobodno za generala da proglasi.
Ali je to on je odlučio da bude pukovnik. Direktno je pisao da to znači da on sad može da hapsi, kako su pisali pendreći, da vodi istragu. Da li to znači to? Pa ne bi trebalo, dakle, ipak ministar unutrašnjih poslova, kažem, to je drugačija funkcija. On čak ne bi mogao po pravilima, odnosno po onome što čime se bavi ministar i kabinet, on ne bi ministra, ne bi ni trebao da ima u da kažem, u realnom vremenu sve podatke o tome kakve se akcije izvode. Jer prosto policajci izvode neke akcije koje su tajnovite, čak i za samog ministra, sve dok se ne završi. Međutim, otkad je SNS tu, to ne važi ništa, dakle zakone u stvari nisu ne bitni, niti ustav, niti zakon. Kakav epilog očekujete ovog sukoba Stefanović-Vučić? Hoćemo li ikada zapravo videti taj epilog ili će se nekako uvek priča, čini se, dovoditi do kraja, a onda se povlači? Vidim da meni u intervjuima koji dajem u mojim izjavama da mi često ljudi zameraju kao kad će taj kraj, to, da ga ja stalno dojavljam. Ja ne mogu da vam kažem tačan datum, ali pozivam ljudi na još malo strpljenja, ali svakako će epilog za jednog i za drugog biti, ja ne znam koji od ustanova, ali sigurno za početak centralni zatvor u Beogradu. Dakle, šta god oni dalje radili, Srpska napredna stranka u Rasulu, dakle, i da znate, nije u Rasulu samo u Beogradu, nego pogotovo u manjim mestima u Srbiji. To se dešava, to je počelo i to više ne može da se zaustavi. Dakle, budi se cela Srbija. Aleksandar Vučić je, on misli da ima moć koja je ranije imao, međutim ono njegovo davanje para, kupovina, glasova, praktično parama svih građana, dakle davanje penzionerima 20.000 pred same izbore, dovoljno govori u kakvom je on strahu. Ali kažem vam, mnogo manje vremena će trebati nego što on misli da se nađe na optuženičkoj klupi i da završi svoju karijeru tamo gde treba, to je na višegodišnjoj robi. Da li ste vi četnički podvojvoda, četničkog vojvode Mlađana Đorđevića, kako vas je nazvao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić? I kako vidite to što nekako iz intervju, u intervju, ovo nije prvi intervju da vas zapravo spominje gospodin Vučić? Znam, zbog svog porekla, bi jako volao da mogu da dobijem takav čin, međutim ja mislim da nisam dostojan još. Da dobijem čin takve neke organizacije, govorimo o normalnim patriotskim organizacijama. A za to što me tako nazvao, Aleksandar Vučić će biti tužen da se konačno, da konačno i uživo vidi o kome priča. Ja uopšte nisam, dakle to je neistina potpuno i ja ću ga zbog toga tužiti samo. Dakle, kod nas u našem pokretu oslobođenja, dakle, mi nemamo nikakve činove, niti je Mlađan Đorđević četnički vojvoda, niti sam ja pod vojvoda, dakle, izbog toga će biti tužen, pa će Aleksandar Vučić da objasni tamo gde treba, dakle, pošto je on rekao da nikog neće da tuži, a on i nema prava na to s obzirom koji i kakav je, svako koga on spominje treba da ga tuži, dakle, tako će ga odraditi, pa ćemo vidjeti da on objasni odakle mu ti podaci i šta je tačno mislio, dakle, pod tim podvojvode. Ja bih možda više volao kao njegov pukovnik policije Aleksandra Budim da budem nadvojvode, a ne podvojvode, ali dobro. Spominjava se u intervju sa Senadom Hadžifejzovićem kada je rekao da nije istina to da je na konto Potočara i na konto napada u Potočarima, da je on razgovarao direktno sa čovekom koji ga je tamo u Potočarima gađao, a vi ste govorili neku drugu priču. Prvo, Aleksandar Vučić, odnosno neka bezbednostna informativna agencija, objasni ko je to pripadnik te agencije izgubio telefon, u kome su nađeni svi podaci, ko i kako išao tamo u Potočare. To je pod broj 1 što bi Aleksandar Vučić trebao da objasni. Ali Aleksandar Vučić nije toliko sposoban da shvati, dakle, šta je to bezbednostni, šta je to bezbednost uopšte, ako to on misli da zna. Dakle, pa bi to neko izbije, to treba da odgovori. Sve ono što se dešava i postupak naš, koji će se sad verovatno produžiti na još neko određeno vreme, dakle, govori u prilog da oni imaju nešto protiv nas, sigurno oni bi nas osudili davno. Postupak koji traje već 4,5 godine i koji će se sigurno produžiti još na duži period, govori o tome da sve ono što mi priča da je apsolutno istina. Pričate o postupku koji se vodi protiv
vaše kolege Trbovića i vas zbog Tako je, tako je, na da. vama se na teren stavlja odavanje Tako službene je, tajne, je nastavak tako? postupka je 7. oktobra, s tim što je Ustavni sud nevezano za naš postupak već ukinuo jedan, odnosno dva člana zakona vezano za javnost u postupku, što znači da bi sad taj postupak mogao da postane javan. Ukoliko postane javan, ja sam ubeđen da će tužilac tražiti da se obustavi postupak i da mi budemo slobodni, jer ono što bi se tamo izjavilo, nikako Aleksandar Vučić ne bi smeo da čuje. A šta se dešava sa ovim ostalim postupcima? Vas tuži Bija, tuži vas Bratislav Gašić, tuži vas Veselin Milić. Šta se s time dešava? To su sve postupci koji su krenuli i koji idu svojim tokom. Ja sam ubeđen da čak i na eventualno prvostepenu presudu da će Braco Gašić izgubiti postupak protiv mene, s obzirom da ne znam komu je pisao prijavu, ali je prijava tako napisana da je pogrešno citirano dve od tri izjave i ostaje samo jedna jedina izjava da sam ja rekao kako je on apsolutno nesposoban da bude i nestručan da bude mesto direktora BIA, to je moj stav, to nije uvreda, dakle to je istina. Odnosno, to je aksiom više nego istina. I ovi ostali postupci, dakle, idu svojim tokom. Ono što sam ja pokrenuo, dakle, sa svojim braniocem, dakle, da smo mi pokrenuli postupke za uvredu časti i to će trajati sigurno neko vreme, ali to su postupci koji su lagani, da kažem, u pravnom smislu, jer sve ono što su željeli da sam ja neko ko je sarađivao sa Dinom Hrkalović i da sam ja njen, svi ti ljudi koji to izjavljaju po društvenim mrežama će biti tuženi i na kraju će svi morati da plate odštetu zbog toga, s obzirom da sam ja uz Mladena Trbovića i još par pojedinaca, čovek koji se jedini suprotstavio Dinu Hrkalović, ne samo u policiji, nego i uopšte u celom bezbednostnom sistemu. Hvala na tome što ste govorili o Srbiji. Hvala puno i vama.